I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Kao što ste vidjeli u samom naslovu ovog klipa, danas ćemo da otvaramo pekove. Inače, trenutno su u samoj FIFA neki best of pack, znači tu su Team of the Season kartice, Wants to Watch, Food Birthday, šta ima tu još, nisam siguran, ima gomila nekih kartica, tako da ja imam ovde neke pekove, imam nešto coinsa, tako da to ću sve da iskoristim danas da otvorimo sve to, pa možda uspemo nešto zanimljivo da dobijemo. Inače, pre nego što se bacimo na posao, ja bih sve vas zamolio da dole obavezno u komentarima napišete šta biste voljeli da vidite u nekom narednom periodu, pošto sam planirao da počnem malo opet sa snimanjem nekih fudbalskih klipova napolju, tako da ako imate neke zanimljive predloge, neke challenge, šta biste voljeli da vidite, obavezno napišite dole, a ja ću se jeli potruditi da sve to lepo snimim. I naravno bacite neki like na ovaj klip ako vam se svidi, i ako ste vi otvarali ove pekove, napišite mi šta ste dobili. Uglavnom, ajde mi da vidimo šta ja to imam od pekova. Ima i neki promo pekova u samom shopu, ali prvo ću da otvorim ove jeli što imam, zašto bih, šta imam, Gold, Jumbo Premium, Rare Players, Ultimate Pack, Ultimate Pack. Dobro, Gold Players Pack, Premium Gold Players Pack, Electrum Players Pack, mislim da ću ovaj Ultimate ostaviti za kraj, ajmo od ovog najlošijeg. Inače, baš davno sam igrao zadnji put FIFA, ali to ne znači da možda neće imati sreće u peku. Ima prvi non-rare serija koji dosta zanimljiv styling ima, jel? Dobro, to nas nešto i ne interesuje puno. Iskardit ću ga, šta će mi. Dobro, ajde da vidimo sada Jumbo, nećemo Jumbo. Ovi su player, ili da otvorim Jumbo, neću. Otvorit ću Electrum, pa Gold Players. Ne, otvorit ću... Ajmo prvo Electrum, pošto ovdje ima jedan rare. Pa ćemo onda opet onaj da ima, odnosno da piše da ima jedan rare. Ovdje će da bude rare. A bit će Striker Mexico Liga 75, ovo je očajno. Ovo je baš očajno. Iskreno da budem, nisam baš zadovoljan Moreno, Manuel, ovo će sve da sačuvamo klub. Iskreno da budem, nisam baš zadovoljan kako za sada ide, ali dobro. Ajmo na Gold Players, pa ću na Premium Gold Players. Da ćemo onda da vidimo, idemo od najlošije ka najboljem. Će biti neki border, neće čak biti ni border, bit će rare, levi back, Kolumbija. Brate mili, malo pre bio 75, sad je 76, a mogu ja nekog malo boljeg da dobijem? Evo 79, ali dobro zato što je ovaj kao rare, onda su njemu... Čekaj, mogu da i stavim na transfer, mogu. Ajde, sad ću ih onda na transfer. Pa ću vidjeti za neki SBC da ih ubacim. E, onda mi su ovdje ostale još 4. Otvorit ću Premium Gold Players Pack. Pa ću onda da odem u shop da vidim šta tamo ima. Opet nema ni jednog bordera. Goalkeeper. Kiko Kasilja. Pa dobro, ovo je zapravo i najbolja kartica koju sam dobio do sada. Kasilja, ovo baš i nije za pohvalu, ali dobro. Znači imamo ovdje Jumbo Premium Gold Black, a u promo imam Premium Gold Players Pack, Rare Electrum, 30.000, a ovdje su svi obični. Ne znam da li da otvorim. Ovdje je razlika 5000, ali ovdje dobijem 12 rare-ova. Tako da, ajde, uzet ćemo. Potrošit ćemo pare, uzet ću dva ova peka. U stvari 10 mogu, dobro. Mislio sam za trenutak da mogu samo jedan da kupim. A piše da mogu 10, ali ja nemam dovoljno coinsa za 10. Da li je moguće da opet ništa neću zanimljivo dobiti. Medel 82, dobro. Zapravo ovo je i najbolje, ali opet... je slabo. Najbolje do sad, ali slabo. I jao, gdje su i silver. I jao, što sam uzao ovaj pack. Možda nisam čitao. Ček da vidim ovaj drugi.
Da, šest golda, šest silvera. Ajde, otvorit će jedan ovaj. Nek mi ostane, koliko ćemo misli, 6.000, 8.000. A ovdje, Team of the season! Franci, aha! Da sam ovog Bješević bio dobio, znači to, bio sam se ponadao da će biti neki Griezmann ili nešto, već sam zaboravio koji se bio Team of the season, ali ja se ne bunim. Mislim da sam ovog bio dobio, kada smo otvarali još onda za vrijeme Team of the Seasona Peko, mislim da sam ga bio dobio, ali da sam ga bio zamenio za neki SBC, međutim, eto, drago mi je 93, ako on bude jedini, ne mogu reći da nisam zadovoljan ovim pack openingom, ali eto, dobio sam Team of the Season koje verovatno i sada ne vredi toliko puno, ali nema veze, ne znam ni da li su tradable, da li nisu. Onda ćemo da otvorimo Jumbo Premium Gold, pa ću Ultimate na kraju. Idemo ovako kako ide, tako ćemo da otvorimo. Eto, dobio sam Team of the Season-a. Jednog, ovdje najverovatnije neće biti ništa. A bit će... Jaja Ture, ne. Seri, 82. I nije baš najbolje. Ovdje nema ništa specijalno. Ovo ćemo da diskardujemo. I ostali smo još dva najbolje peka. Rare Players pack i Ultimate pack. Ja ne znam da li... taj Ultimate se dobio bio za džabe. To je, mislim, pack od 125.000. Ovdje će biti Border. Španija. Aduriz. Moglo je bolje, moglo je mnogo, mnogo bolje. Šta je još tu? Adler, Van Dam, Dost, ove ću koje su rare da šibnem na transfer. Jest da nisu neki rating, ali dobro. I došli smo do posljednjeg packa. Pack, ako se ne varam, koji košta 125.000, kao što sam rekao, to je svako da bi jedan, mislim, za džabe. 30 itema, 30 zlatnih, 30 rerova. Ajde vidimo šta će da bude. Daj mi ovdje opet neku plavu. O, bit će plava. Bit će plava i to možda više. Daj mi sad nešto dobro. Ne. 87. Da li je ono najgore timo da se izgleda? Ali mislim da je bilo više plava. Ja sam nadam i jesno. Znači dobio sam još jednu timo da se izgleda karticu. Očajna je, ali ajde, možda bude još nešto zanimljivo. Mm. 94, to Žiru, još jedan Francuz. Quaresma, Balotelli, Zonzi. Ovo je odličan pek, Toneli, Torres, bla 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 bla. Dosta duplika. 94 rejton, zašto ovo ovoliko koči? Da li mogu da... Zezaš da su untradeable? Fuck, tamo sam htio da proverim koliko košta. Inače, sviđa mi se jako Žiru. Jedino što mi se ne sviđa jeste to što ima 75 pace, ali ostale ocene su neverovatne. Definitivno ga smeštamo u klub i hoću baš da proverim. U stvari ne znam ni da li taj, da, ovo ništa ne mogu, a ne, ali mogu da ga pošaljem u klub, pa onda ovog da stavim na transfer list. Hoću da proverim koliko taj Žiru košta, aj, ovaj untradeable, dobro, šta sad ne veze, valjda su neki od ovih drugi, place on transfer, dobro. Znači, dobili smo dve Team of the Season i tu jednu, to je, koja je to kartica? Sada mogu ni da se setim koji je to event. To je sad bilo skoro. Ali 94 rejton. Ali dobro, peko 125.000. Mada ja nešto opet mislim da on možda zapravo vredi. Giroud. Olivier Giroud. Stavit ćemo special. 53.000.
60, 55. Baš su pale cene igrača, dobro, još malo traje FIFA, tako da shodno tome i to. A sad postoji ovakav tip koji su isti rating, sad u čemu je razlika, nemam pojma. Nisam baš igrao FIFA, pa ne znam. Ali eto, ajde, zadovoljit ću se sa njim. I kako se zvao onaj golman, sad ne znam ni ja, neki francuski golman. O, ne verujem da vredi, možda isto nekih 50.000, nije Lopez, Lopez vredio 59.000, po dobro, zapravo vredi više izgleda nego Žiru. 100.000, sad ne verujem da baš ide za toliko, nekdo oko 50.000-60.000, a da, 50.000. Tako da sa tim ja ću se zadovoljiti ovim nagradama koje smo dobili. Koliko sam otvorio? 9 pekova, 2 Team of the Season kartice, jedna ta koja ne znam koja je, i bilo je tu još par nekih interesantnih igrača, ali da ne budem zadovoljen, ne mogu nikako biti, jer ono, kad sam pravio Team of the Season pack opening, otvarao sam po koliko, po 50 pekova i dobio sam samo onim garantovanim, ako se ne varam, Team of the Season, tako da moram se zadovoljiti s ovim. Tako da ništa ljudi, malo kraći klip, ali definitivno vredan. I dobro je što sam sačuvao ove pekove, što nisam otvarao odmah. Jes da ih je bilo malo, ali eto, sačuvao sam da ih snimim. I eto, posrećilo mi se da dobijem dva Francuza i jednog Holanđanina. Jel? Ako sam dobro rekao, mislim da jesam, da je onaj 87 iz Holandije bio, iz PSV-a. Tako da ništa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, obavezno bacite neki like, napišite mi kako vam se svidio ovaj klip i naravno predloge, kao što sam rekao, šta biste volili da vidite napolju da snimam, da li su to neki slobodnjaci, penali, tamo vamo, ne znam nije, šta god vam padne na pamet, i ništa, subscribeujte se, mi se vidimo u nekom od narednih klipova, i do tada, adios.